Dobar dan, poštovana publiko i dragi karatisti širom Srbije i Jugoslavije i ostalih delova sveta. Hteo sam da vam se predstavim, ja sam Mirko Grujić, inače diplomirani profesor fizičkog vaspitanja i sporta i instruktor borenja, majstor karatea 7. dana, inače majstor juda, jiu-jitsa, aikido i bavim se karatom od 1975. godine. Radimo trenutno, naš karate komunikacija se takmiči u VKF sistemu, radimo sportsko-školski karate koji je i olimpijski ujedno, a gajimo pored toga tradicionalni karate koji je starog kova, o kojem ćemo jedne druge prilike pričati, a sad sam samo htio da pomenem da naš karate komunikacija postoji 21 godinu, sa mnom u mom klubu rade dva trenera, to su moja dva sina, Darko i Dušan Ilić, majstori karata 3. dana, i danas ćemo vam nešto prikazati iz oblasti karata. Evo ovako, dobar dan, želeo sam da vam danas prikažem kako pravilno dobijamo prvi osnovni stav Hei Kodači, koji je samo naš, zato što svako od nas ima svoj Hei Kodači, jer je on zavistan od naše telesne visine i jako je bitno da taj stav ima određenu širinu i mora da bude paralelnih stopala. On nastaje iz prethodna 3 stava. Prvi stav koji treba da znamo, to je stav spetni Haisoku Dači. Drugi stav ide Musubi Dači, koji ne sme biti preširok i ne sme biti premali, nego mora biti pod nekim stopala, pod nekim uglom od 45 stepeni. Iz tog stava ide Uchihachi Dači. Podignemo pete i izvrnemo pete unazad. Odavde samo pomerimo stopala i dobijemo Hanmi Hei Kodači, to je, znači, ovo je baš moja prava širina Hei Kodači. Iz ovog Hei Kodačija možemo da radimo sve stavove. Najvažnija 3 osnovna stava su Zenkotsu Dači, Kokutsu Dači i Kiba Dači, taj jahači stav. Sada ćemo krenuti sa stavom Zenkotsu Dači, koji je jedan od najkorišćenijih, jedan od najzastupnijih stavova u Shotokan karate koji mi propagiramo i koji mi vežbamo. Da bi mi ušli u stav Zenkotsu Dači, moramo da znamo da je mnogo važno da položaj tela prvo treba da bude vertikalan, telo ne sme da se naginje ni u jednim smerovima, zato što je telo lokomotorni aparat koji proizvodi energiju, mozak, on izdaje naredbe. Znači, dobijamo energiju Kokorov, Haragej, Mitanaj, Itagej, Kanatsu. Hteo sam da prevedem ovu jednu rečenicu. To je rečenica koja znači stvorimo energiju i energija dolazi impulsatorom do mozga i onda mozak daje razrešenje energije gde će se rukama i nogama energija razneti. To su raznosioci, se zovu Cu. Ruke i noge su naši raznosioci. Da bi mi pravilno razneli našu energiju koju smo stvorili, a energija je mnogo važna, da bi mogli da je stalno akumuliramo i da je stalno aktiviramo, moramo imati sledeći položaj. Savijemo kolena, dobijemo određenu dubinu i telo je, kao što vidite, vertikalno i pružimo nogu pravu napred. Stav ne sme da bude preuzak, ne sme da bude preširok, ne sme da bude prekratak. Stav mora da bude, kao što sam rekao za Hei Kodači, da je on Hanmi, isto tako i Zenkotsu Dači mora biti Hanmi, samo moj Zenkotsu Dači, ne neči, zato što moja telesna visina samo je bitna za moj stav. Znači, ja kada idem u Zenkotsu Dači, nogu idem pravo, ne idem nogu široko, jer ako idem široko ne mogu da se krećem. Ako idem preusko, onda sam nestabilan i jednostavno ne treba mi niko, ja sam
mogu da padnu, bez nekoga napadača koji bi eventualno želeo da ugrozi moju bezbednost. Tako da stav, kad smo dobili taj Heiko Dači, rekao sam, stavimo malo koleno, idemo napred jedan, vraćamo se nazad, prenosimo energiju sa jednog stava na drugi, odnosno balans tela je sad nagnut 70% na ovu nogu, mi vučemo nogu na ovu, kako prelazi telo nazad, savijene noge, noga se pravi privlači i podiže se gore. Isto tako idemo hop na drugu stranu. Ovo bi bilo za početnike koje mi pripremamo za ovaj stav. Isto to imamo, ovo je bila kretnja majte, sad imamo urate, to je unazad, isto to. Znači, jako je bitno da vodimo računa da nam noga ne ode šire, da nam noga ne ode uzano ili da nam čak noga ne ode u minus, nego da nam noga bude u one širini u kojoj smo mi dobili Heiko Dači. Heiko Dači je važan kao velika podloga za naš rad. Da bi mogli da pravilno radimo stav, mi moramo da uradimo pravilno telo. Iz ovog Heiko Dačija smo radili smjer pravo, smjer nazad. Isto to možemo da radimo nazad, tako što ćemo rotirati se na prstima oko leve noge i desnu nogu iskrenuti u stranu. Vratiti se nazad istim putem na isto mesto. Rotacija na drugu stranu. Na hidari te hop, jedan, i ne sme da bude koleno preko prstiju, nego koleno mora da bude u ravni sa petom. Da bi mogli da energiju koju smo stvorili, da je uvek možemo iskoristiti. Heiko Dači, kada mi ovaj pokret uvežbamo i da bi mi njega imali ovako precizno i tačno kao što ga ja izvodim, on mora da bude izveden maksimalno 10.000 puta, onda se taj pokret zove automatizovan, a sve manje od toga je samo poluautomatizacija i pokušaj automatizacije, što znači da naš mozak nije toliko generisao taj pokret i toliko nije mogao da naredi svome telu da ga on uvek uradi tačno i precizno. Tako da je ovaj jedan početnički deo koji mi radimo, naravno uz udarce koje sada nećemo pokazati, preći ćemo sada na kretanje Zen-Kutsu Dačija unapred i unazad. Šta smo rekli? Da bi se mi kretali u stavu, moramo se kretati uvek istom dubinom, to znači ne smemo da imamo oscilacije prilikom kretanja. Krećemo u stav, obično krećemo sa levo hidari Zen-Kutsu Dači i idemo u Zen-Kutsu Dači, blago savijena zadnja noga, noga vertikalno spojena sa petom, stav je raširen. Da bi mi sad imali smer pravo, majete Zen-Kutsu Dači, mi radimo ovako, hop, i pravo napred. Što znači? Ne treba da radimo ovako, da dižemo nogu zato što na karateu se noge ne dižu, nego noge, odnosno stopala, treba da ližu podlogu, a po podlozi mora da plutamo. To se zove shimatsu. Shimatsu znači plutati, što znači kretati se ovako po podlozi gde se vidi da mi nismo podigli nogu od poda, jer onda smo, kad radimo ovakav pokret, onda mi smo stabilni i uvek kada imamo neki napad koji će biti upućen na nas, mi ćemo moći lakše da se još više prizemljimo, zato što smo stalno na zemlji.